Šokantan preokret. Zoran Marjanović uskoro na slobodi. Nema dokaza da je ubio Jelenu. Tužilaštvo nema dovoljno dokaza da protiv Zorana Marjanovića podigne optužnicu. Samim tim očekuje se da će 15. marta biti pušten na slobodu. To tvrdi Noel Đurešić, jedan od branioca Zorana Marjanovića. Zašto Zoranov advokat tvrdi da će se on naći na slobodi baš 15. marta? Zašto smatra da je njegov pritvor neosnovan i zbog čega je ogorčen na Centar za socijalni rad? Kakva još veštačenja čekaju osumnjičenog za jedan od najbrutalnijih zločina ikada? A i kako izgledaju susreti Marjanovića s advokatom? I šta je Zoranova najveća želja? Saznaćemo uskoro.